Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Evo danas hoću da vam pokažem jedan recept koji je vrlo ukusan, veoma brzo se pravi i poenta je ovdje da nije sve u mesu i da možete napraviti veoma ukusno i jednostavno jelo od svega par sastojaka. Ostanite uz mene i pogledajte ovaj fantastičan recept. Za početak ovog recepta bit će nam potrebne dve crvene sveže paprike, jedna srednja glavica crnog luka, jedan mladi luk i otprilike jedna šaka svežeg peršuna. Svo povrće sitno iseckajte. Pa dodajte u tigan gdje smo sipali 4 supene kašike ulja. Dodat ću jednu kafenu kašičicu soli, jednu kafenu kašičicu suvog začina i pola kašičice bibera. Sve ću izmiješati i ostaviti da se povrće fino uprši. Dok nam se povrće lagano dinsta, mi ćemo u jednu drugu posudu staviti vodu, dodati jednu kafenu kašičicu soli i tu staviti 500 g testenine sa ukusom šargarepe i spanađa. Vi možete koristiti naravno i običnu testeninu, ja sam ovaj put odabrala ovu. Dok nam se povrće dinsta, a testenina kuva, mi ćemo napraviti prelij za ovo jelo. Ulupaćemo 3 cijela jajeta. U jaja dodajemo 2 decilitara mleka i 500 ml jogurta. Dodat ćemo 100 g sitnog sira. Naravno, vi možete dodati sir koji imate kod kuće. I stavit ću oko 100 g mozzarella. Mozzarellu ću ovako iskidati na komade. Sve ću izmiješati. I za kraj tu dodajem sitno naseckan svež peršun. Nešto sam se predomislila pa sam ovdje dodala i malo bibera i malo ove tucane ljute paprike. Rekla sam vam da moji ukućani vole kad je malo pikantnija hrana. Evo, testenina je gotova, skuvala sam je po uputstvu s kesice. Naravno i povrće je spremno i nastavljamo dalje sa pripremom recepta. O ne, opet ti! Moram, ja sam ti najbolja drugarica ovdje u kuhinji. Ovo je moja čuvena keramička posuda s kojom ću se evo i danas družiti. Prvo ću sipati skuvanu i proceđenu testeninu. Potom dodajem izdinstano povrće. Pogledajte vi kako i sada ovo prelepo izgleda, kakve su ovo boje. Stvarno baš mami ovako i da napravite, a i naravno poslije i da uživate u ovom lepom jelu bez mesa. I za kraj preliću pripremljenu smesu. I sve fino izmiješati. Uf, jedva čekam da jedem ovo jelo.
Ne mogu da dočekam da bude gotovo. Rernu sam uključila na 180 stepeni i ovo jelo ću peći oko 30 minuta. Onako dok se od gore ne uhvati lepa rumena korica. Evo, dragi moji, moje jelo je gotovo. Pogledajte vi kako je ono lepo ispalo. Kao što sam vam već rekla, ja sam jako nestrpljiva i moram odmah da idem da ga jedem dok je ovako još vruće, toplo i lepo. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Budite mi zdravi i pravi, čuvajte se. Vidimo se nekom sljedećom prilikom. Do tada, sve vas ljubi, vaša Jeca. Ćao!